Ovo je samo za publiku. Samo si da. To možeš mislit. Opa. Slani dom. Ja. Da, dobro je magla. Da. Da, nismo se vozili još po takvoj magli. Nismo, nismo. Ova lampa gore mi sam smeta. Pa dobro, šta znam. Meni je okej. Okej, a? Da, malo je možda dignut treba još. A? Ide bus. Ne breš je rojate. Ko zna šta je on vidio je. On je vidio van zemljaca. Koji kurac tu u svijetu. Pazi. Gdje je zavoj čovječe? Kam levo? Ha? Uiii.